Dobar dan svima. Ja bih vas sve pozdravio, dragi saborci i prijatelji. Danas smo se okupili da izrazimo protest prema našoj državi, što danas dalje nemamo zakona. Nažalost, mnogi su naši drugovi nas napustili, umrli, zakon nisu sačekali. Prije nego što počnemo sa protestom, ja bih zamolio da minuti ćutanja odamo počast svim našim preminulim borcima. Slava im. Slava. Samo što danas dani nema zakona. Na hiljade i hiljade ratnih veterana je preminulo, otišlo na ovaj svet, zakon nije sačekao. Mnoge su vam vlade i vlasti obećavali, mnogi ministri, državni sekretari, pred izbore, čim dođu izbore, zaborave sve. Ja bih vam rekao o tome ko su sve ti ljudi zadnjih 17 godina bili zaduženi da donesu zakon, a to nisu radili. Za to svo vreme su primali velike plate, apanaže, a nas su zaboravili. Krenuo bi od Gordane Matović, ako sećate, bila je ministarka. Obećavala je kuli gradove. To je bila vlada Zorana Đinđića. Ništa nisu radili. Nakon toga, u 2 mandata je bio Rasim Ljajić ministar. Ništa nije uradio. Obećavao je, pričao, samo je neko udruženje koristio da svoju stranku širi u Srbiji. Nakon toga je došao PUPS, gospodin Babić, ako sećate. I on je obeštavao, svašta pričao, otišao je svet i on tamo sa našim borcima, ne znam šta im je tamo rekao da je otišao. Zašto nije dovoljno zakon? I nakon toga dolazi čuveni ministar gospodin Vulin. Jedno čudo čoveka, neviđeno čudo. I gospodin Dragan Popović kao državni sekretar. Kad su došli, obećali su vam zakon, obećali vam sve, rekli su veterani, Branović otadžbine i tako dalje, međutim, ništa nisu radili. Nije veće zlo došlo od gospodina Vulina u istoriji ove Srbije od njega, da vodi ministarstvo. Jedan lažov, prevarant i bitanga, to slobodno vam kažem. Imao državnog sekretara gospodina Popovića, klasičnog lopova. Da lopurda koji je samo mislio kako da ukrade pare i ništa više. Dragi prijatelji, mi ne smijemo ostavimo sa našim protestima. Čim se formira nova vlada, kad znamo ko je ministar, mi ćemo krenuti i nastavimo našu borbu. Ove koje vidite slike, to su samo ratni veterani iz Rakovice. Deo ratnih veterana koji je izgubio život. Moja ideja da skupimo i cele Srbije sve ratne veterane koji su preminuli i da 28. juna izađemo na ulici, da vidi Srbija koliko je branioca otadžbine otišao je svet, a nije ga država ispoštovala. Slažem se. Sram vas bilo svi ministri koji ste bili do sada. A slikama ćemo ti dati. Tako je, bilo. Malog si zaboravio. Šta nas zovu? Zovu nas roditelji naših umrlih boraca, pardon. I šta mi kažu? Mile, sin mi je, kaže, umro pre 2 godine. Oni me zovu, tražu mi siguran glas. Neki kapilani glas, ja znam šta je to. Oni ne znaju ko je umro u Srbiji. Njih to ne zanima. Njih to ne zanima uopšte. To ih ne interesuje. Razumete? Još vam par reći rekao dezerterima. Pre neki dan bilo održavanje NATO agresije, znate već, ali to ne pričam mnogo. Bilo je polaganja vijenaca na mnogim spomenicama u Srbiji. Gledam, svi su naše političari polažu vence pred izbor, normalna stvar, da se malo pokažu. Nema veze, neka samo polažu vence. Šta me je jako strašno potreslo i pogodilo? Ovdje kod nas u Beogradu dobro znate da je bombardovana televizija, da je poginulo mnogo ljudi, časni i pošteni ljudi. Njima je podignut spomenik na Tašmajdanu parku. I treba. I zamislite ko je položio venac taj spomenik. Ratni dezerter gospodin Vesić, koji je pobegao 99. godine u Crnoj Gori, koji je osuđen od države kao dezerter i on ponižava i žrtve i te porodice i nas veterane koji smo ratovali, on da položi venac. Sramota. Pa za nema neko da časan taj venac položi u toj skupštini grada. Sram je bio sve redom. Dragi prijatelji moji, oni su zaposlili na stotine i stotine svojih stranačkih kolega u skupštini grada, u opštinama, u ministarstvima. Nijedno dete palo u bolnica nisu zaposlili.
nijedno dete rata vojnog invalida, nijednog veterana. Da li imaju oni duše i srca? Šta ti ljudi rade? Izbacili su veterane s posla. Ovdje dolaze kod mene svaki dan u kancelariji. Pitaju, Mile, predsjedniče, ti voliš najveće udruženje u Srbiji. Da će vas podržite? Ma neće vas da podržim. Nemate naš glas, niste ga zaslužili. Tako je. Ja vas bilo. Tako je. Ti koji nas vode, oni su se onda krivi da se ovaj drugi. Znači, ne dajmo glas tim bitangama. Ne dajte im glas ljudi, molim vas. Nemoj da vas više ponižavaju. Dragi prijatelji, vidimo se 28. juna. U mnogo velikom skupu će biti. I cijele Srbije će doći ljudi i polećemo sve slike naših preminulih boraca. Ja vas sve pozdravljam. Živela Srbija! Živela srpski ratni veterani! Živjeli! Hvala lepo. Malog si zaboravio sam. Sleđa, si više malo. Mali, Vučić mali, ovaj, Hvala puno. sve mali. Sve u zemljičinu, od moj do mojega. Za 28 evo trebalo je fotografija. Do sad su bili tvoji do tvojega, sad će do...